oprema je vrhunska. Znači, mužu krava radi robot. Nešto što je za mene bilo novina, čim sam bila oduševljena i najveći deo vremena sam u stvari provela pored tog robota gledajući šta on zapravo radi i kako radi. I bila sam oduševljena tim. Ono što je takođe važno... Što smo mi daleko od toga. I nas, odnosno vas, stočare, poljoprivrednike, uopšte država subvencioniše. Kako je tamo situacija? Tako je. Bili smo na jednoj farmi ovaca, gde smo naišli na jednu predivnu farmu gde je čisto, gde je sve uređeno. I ja sam pitala da li je taj čovek bio tamo poslovođa ili je, mislim da nije bio vlasnik, nego neko od rukovodioca, da. Kako zapravo njih država subvencioniše? Kaže, kod njih sistem ovako radi. Ako želite da napravite jednu modernu farmu ili farmu neku nečega, da li farm ovaca, krava, nije bitno, i država subvencioniše 70%. Znači, oni dovode investitora, vi dajete projekat kako šta hoćete da radite, država ulaže novac, a vi ulažete samo onih 30%. Što je to jedna fantastična subvencija gde vi ne morate da se zadužite da li kredite, da li ne znam kako, da bi to iz... I kod nas daju subvencije, ali mi moramo prvo da uložimo naša sredstva, da napravimo, a onda da dobijemo povraćaj države. Što je kod njih to malo bolje rešeno i nadam se da će valjda i naši rukovodioci to, to jest političari, to videti i onda možda preneti da i kod nas bude tako. Ako nas već pomažu nečim, pomognite nas u samom startu, a nekad mi sve završimo, a vi tek onda da nas pomažete.